Govorili smo o tome da su problemi vezani za oči pasa veoma raznovrsni. Sprovođenje pravilnih i detaljnih dijagnostičkih procedura je zbog toga veoma važno ukoliko želimo da na odgovarajući način pomognemo ljubimcu. Pregled počinje detaljnim razgovorom sa vlasnikom kako bi se dobilo što više informacija koje mogu da pomognu u donošenju prave dijagnoze. Potom se, već ispred ambulante, proverava vid ljubimca. Nakon ulaska u ambulantu možemo da izvedemo još jednu stvar, kako da kažem, procene vida, tako što ćemo jedan tufar od vate baciti u tom novom prostoru da vidimo sa raznih strana, da vidimo da će životinja da se okrene i pogleda u tom smeru kako bismo naravno opet procenili stanje vida. Pregled se nastavlja proverom refleksa oka. U tom smislu najznačajniji je takozvani preteći refleks oka. Preteći refleks je bitan iz razloga što se on uklapa u prvobitan pregled koji smo uradili u samoj čekaonici, tako što ćemo na osnovu njega videti na koji način, to jest da li životinja vidi i u kojoj meri će na njega odreagovati. Potom sledi pregled u kome treba da se utvrdi da li postoji i kolika je produkcija suza. Ovaj pregled se radi Schirmerovim testom. Nakon toga, obavezna stvar koja sledi je prebojavanje rožnjače i uvid u to da li je ona oštećena ili je intaktna, to jest bez promena. Taj test prebojavanja oka se radi fluorescinom, jednom bojom, tako što se ukapa u oba oka, strpljivo se sačeka da se rasporedi, zatim ispere i radi se procena samim usmerenim svetlom, a potom i biomikroskopom ili ti slit lampom da se vide finese sa plavom bojom da li je rožnjača oštećena ili je intaktna, bez osobenosti. Obavezno se radi i merenje intraokularnog pritiska, koji može da ukazuje i na neka ozbiljnija oboljenja oka. Nakon ovog pregleda, merenje intraokularnog pritiska, treba videti kakvo je sočivo, raširiti zenice medikamentoznim sredstvima i pogledati sočivo takođe usmerenim svetlom kao i biomikroskopom sa svih strana, pogledati kvalitetno sočivo i tu priliku iskoristiti za pregled fundusa ili očnog dna, koje nam opet daje uvid u druge strukture koje se nalaze malo dalje od, hajde da kažemo, ovoga što vidi vlasnik prednjeg segmenta oka. Važno je pogledati sve segmente oka sa biomikroskopom na pravilan način kako bi se videle finese same uve, kapaka, konjuktive i svih ostalih delova. Sve ovo deluje prilično zahtevno i dugotrajno. Činjenica je da kvalitetan i detaljan pregled oka podrazumeva nešto više vremena u ambulanti, pa čak i aktivno učešće vlasnika u mnogim procedurama. Ono što vlasnike često brine jeste pitanje da li ovi pregledi nanose bol ljubimcu. Ono što bi volala vlasnicima da poručim je da pregled oka vašeg ljubimca, to jest oftalmološki pregled, nije bolan i da apsolutno ne zahteva nikakvu sedaciju ili ti anesteziju. Jako su retke situacije ukoliko je pas agresivan ili je jako bolno mesto koje mi treba da vidimo na samom pregledu, samo takve situacije zahtevaju neki oblik sedacije. Samo detaljan i stručan pregled uz strogo sprovođenje propisanih protokola može obezbediti preciznu dijagnozu. To je izuzetno važno ukoliko želimo da primenimo adekvatnu terapiju koja u nekim slučajevima može i da spase vid našim prijateljima.